Jel to Nedim iz live? Oh, nije za Ne pola znam, sata. ali znam da mi jesmo. A stižem ti na mapi Čičicu, Brita. Dobro, samo da... Da vidimo... Slaći ti se na krk. YouTube, da upalimo ovo da vidimo samo. Evo ga, uživo smo. Veliki pozdrav za... Frijendoviće. Koji gledaju. Čekaj sekundu. Još radnji, samo ljudi da stavimo sliku. Tab menu. Zašto se stream zove desktop? What? Kako se zove desktop? What the fuck? Vidi. Zašto se stream zove desktop? Zašto? Zašto? Čekaj ovo. Smanji me preporuka moja, smanji me. Desktop, čekaj samo da vidim. Ama smanji me. What the fuck? Bukvalno... To ti šova i kako se zove bot? Dat. Devjatka, metem ga tu. Šta je ovo, brate? Moram se da ga prebacim ovde na engleski. Čuvaj, aha, čekaj, i sliku isto da promenimo. Znači, guys, ništa se ne bojite. Sad ćemo Kjeri se stream. Završimo. Da, sad čuvaj. Ona, kad namestiš, pusti ga. Evo. Trenutno brzina prenosa, kilobit u sekundi. Sve živo mi je, brate, uključeno. Dobre. Slučajno sam izbrisao poruku. Pardoniram se. Kako se sad zove klip? Restart. Samo će radi ko luda. To. Znači svi se subscribe-zite i na YouTube-u da ovoga ovde što igra sa mnome. Moraš link u opis da staviš, nema smisla tako. Sada. Evo ga, live smo znači braćo. Ulazite, tri gledalaca, dobar. Dobar, dobar. Znači ovdje mi je telefon samo da, da gledam chat sa ProGamer Ognjen, Ognjene, najme lupati, ovo gledaju i starije osobe, znaš dobro na koga mislim, tako da ne piši gluposti. Da ga banujem. Banuj ga, moderatora. Neću, šalim se, što da ga banujem, ništa ni uredi. Tačno, neka gleda, kuplja mi preglede. Pa svako može da gleda, samo ne može da... Da piše kako bane. E, pa dobro, to je. Šta će bude ovo? Ne znam, vidjet ćemo, bit će veoma profesionalan. Ovaj. Ovo će bude veoma profesionalan kanal za for gaming. Znači ovdje će da se igra žestoko i da se kida, lajkujte stream i bacite subscribe ako niste, 18 pratilaca, idemo na 20 cilj. Da ne bi lomili zube. Pratilaca, da, da ne bi lomili, vadili, pucali. Evo ga, znači radi somće života. I to na komače meso. E sad menjamo ljudi mamač na ribu, na, da, na cele ribe, osamo komadi ribe. Sad menjamo, znači, evo, nemamo više. Ovaj, znači sad moramo...
Promenimo mamac. Evo ga, to je to. Znači, radi ovo ljudi perfekcija. U 60 fps-a ovo je iskreno predobro. I plus imate HD rezoluciju. Ovaj gospodin što peca sa mnome je čovjek koji snima u full HD, znači od, idite kod njega ove. Na stream. Idite kod njega, ni ne palim stream, bra. Nema veze, kod tebe da ti se subscribe-uju. Link u opisu. 6 korisnika trenutno gleda. Opa. Link u opisu, ček, sad će ti pošaj. Da se ograbim, da budala se. Dađe, možeš posle. Dobro, ajde, čepaj. Pa evo, veliki pozdrav za Nemanju Markovića, pošto pišeš u privatnu poruku, glupa ne, možeš da napišeš dolar u komentar. Možeš jednostavno da napišeš samo veliki pozdrav, pozdravi me i ja te pozdravim veoma profesionalno i opušteno. I budeš poznat. Nikad gleda, e, sad ćemo... Ne znam kako beše tu scenu da ubacim onako sa strane, da gledam koliko imam pratioca. Drugi program. Treba program, eto. Ne može preko ovog. Znači ljudi, opa, ovo je nešto ljudi žestoko, čim odmotava. A kočnica bukvalno. Na maksimum. Oh. Opa, idemo, trofej. Idemo, polako nam se puni čuvarka od 15 kila. Znači trebam još dva subscribe-a, o još jedan subscribe, ljudi subscribe-ite se, nemojte da ste taki. Ajde idemo do 20 subscribera. Možemo mi to, ja verujem u vas. Gledavci moji. Šta vam teško da kliknete to crveno dugmence.